Deste ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu radimo otvaranje Fortnite sličica, tako da ljudi moji, u današnjem videu otvaram 20 kesica. Nadam se da ćete uživati u videu, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal i vi postanete član Sijanaca i uživajte u ovom videu. Ajmo intro. Ok, evo nas u videu ljudi, znači kao što sam rekao imamo 20 kesica, ovde na stolu imam sve one sličice koje sam do sada otvorio, znači pogledajte koliko je tu sličica. Pogledajte koliko je tu sličica ljudi, gledajte ovo, znači jako puno sličica, ovo su sve obične, ovo ovde su mi one foil sličice, odnosno ove što sijaju kao. I da, znači, otvorimo još ovih 20 kesica i, opa, ispade mi, au, brate, otvorimo sve ovo i onda, nakon toga, ću napraviti poseban video u kojem ću lepiti sve ove sličice. Tako da, da, uglavnom, ajde da ne dužimo više nego da se bacimo na otvaranje. Da sklonimo ovo samo sa strane, opa, vidim, napisao sam nešto, no što je mogu napišem? Kao S, A, C, G, U, H. Supporta kreator kod GUH, ljudi moji, koriste moj supporta kreator kod jer jako puno znači pri kupovini skinova u Fortniteu, a sada dolaze jako dobri skinovi, mislim već su došli dobri skinovi, tako da značilo bi dosta kada biste koristili moj supporta kreator kod G, U, H, tako da da. Ajde sada otvaramo, znači ovo, idemo. Prva kesica za danas, prva kesica za danas. Čekajte, da li da rasporedim po... Ne, hajde otvaramo. Ok, mislim da nju nemam. Ovo je da Ice Queen. Rocket Launcher. Ovo je, upa, Leviathan. Nice. Rift. I to je to, znači dve foil kesice, ove sličice sam dobio u kesici, što je jako dobro. Evo ovo nisam sklonio sa strane, ovo su mi duplikati neki koje imam. Ok, znači to ćemo tu, a foil sličice ćemo ovdje. Ovako. Ovdje ćemo ovako, gore da ih stavljam. Tako. Idemo sljedeće kesice. Ok, imamo Ragnaroka, ovo je onako obrnuto okrenuto. Red Line, Lynx, Bright Bomber i Healove. Mislim da te Healove imam, ali nisam siguran, tako da sve ću staviti tu na jednu gomilu, pa pomeri kameru slučajno, izvinjavam se. Tako da, da, uglavnom ljudi, kako vi napredujete s ovim albumom? Pišite mi, molim vas u komentarima, da li ste skupili možda ceo album ako jeste, ako niste, koliko vam još sličica fali, koje sličice vam fale, i da li mislite, da li ćete uspjeti da skupite ceo album? Pišite mi to sve dole u komentarima. Giddy Up. Hot Ride, ovim je duplikat, tog se sećam. I ovdje imamo ove neke kao nebitne. I imamo Dazzle. Ok. To je već tri, idemo dalje. Hey Man. Aikula. Dobro. Idemo dalje. Ovo je Black Knight kesica, sad ću dobiti Black Knighta. Jel mene neko zeza? Da li mene neko zeza? Ne, ovo nije moguće, brate. Ovo nije moguće. Druže, pa ja ne znam šta je znači, ljudi, ako ovo nije zaslužilo like, ja ne znam šta je, znači lajkujte ovaj video da dođemo do 10.000 lajkova na ovom videu, ako uspemo, nastavit ću dalje sa sličicama, ako ne sa Fortnite sličicama, sa nekim drugim, tako da, ajde, ukoliko želite još ovakvih otvaranja sličica, recimo možda FIFA ili tako nešto, obavezno lajkujte ovaj video, ako dođemo do 10.000, nastavljamo dalje sa drugim nekim albumom možda. Znači, ne mogu da verujem koliko sam sreće imao, brate. Jel moguće sam stvarno dobio Black Knighta? Ok, neka.
Ok, Black Knight i tako dalje. Rust Lord, Bright Bomber, Bright Gunner, opa. Ne znam koliko se vidi, fokusira ga. Evo ga, Rust Lord, Bright Bomber, Bright Gunner, kako se zove lik, jebot. Ok, idemo dalje. Gdje sad ako dobijem nekog od njih ovdje? Dobro je. Već rekao... Ljudi, šta se dešava? Jel bio last Rust Lord na slici? Jeste. Dobijem dve verzije Rust Lorda i tri foil sličice. Od toga jedan kombo. Gle ovo. Šta se dešava sa današnjim dropovima, ljudi? On je normalno. Budem li sad dobio ovdje Omegu? Pa ja ne znam. Znači, stvarno, onda ne. Onda sam... Ostaću bez reči, bukvalno. Budem li dobio ovdje sad Omegu? Dobro. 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 Dobro je. Dobro je. Znači, da sam dobio Omegu, već bi se zabrinuo. Mislio bi da sam neki vidovnjak ili tako nešto. Ok, idemo dalje. Ok, ovdje šta je, ko je ovdje na slici? Drift, panda i ovaj ovdje ludak. Ajde, vidimo. Evo, ovaj vam šalje ljubav, wild card. Ok. Ice King, dve foil kesice, ove sličice. Odlično. Idemo dalje. Ok, aha, još. Nijedno foil. O, brat, koji smor. Dobro. Dobro. I ovo su neki duplikati. Idemo dalje. Pižama party! Woo! Ona sija kaže. Dobro, imamo ovog baticu. School Ranger, nice! Mislim, School Rangera još uvijek nisam dobio, da mi je ovo prvi put. Ok, sjajno. Sad dobijem Calamity ili Dire-a ovdje nut. Gledajte. Treći put, ljudi! Jel moguće, Brainiac, dobro. Jel moguće ovo? Ovo stvarno ima smisla izgleda, ljudi. Znači, evo, budem li sad dobio, znači ovdje i Lynx. Četvrti put da mi se desi tako nešto. Ma da mislim da je sasvim dovoljno tri puta da se dogodi tako nešto. Znači, koga imamo ovdje? Lynx, Yeti-a i ovog ovdje ludaka. Znači, stvarno onda ne bi imalo smisla ovo više. Galaxy, nice! I Vertexa, ali Galaxy skin nemam. Da, nemam Galaxy skin, tako da GG, brate moji. Ono su sličicu, ne skin. Nemam ni skin, ali ajde. Black Knight, okej. Okay. Ne mogu da verujem, ne. Ono, znači, ova epizoda je stvarno nenormalna. Evo ga Zenit. Imamo ga Zenita u 20 različitih formi. Šta je ovo? 20 različitih formi Zenita, bok te. I ovdje imamo košarkaša ovog. Dobro. Rust Lord kesica. Evo, Lynx u njegovoj kesici. Lynx. Imamo Ragnaroka. Opet Lynx, ali ova koja se sija. I to je to. Dobro. Ostalo nam je još 4 kesice, ljudi. Još 4 kesice nam je ostalo da otvorimo i to je to. Ajde vidimo. Bam! Spider Knight! Nice! Njega nemam. Spider Knight. Lee, Fate. Da se kažem Lynx, ne znam što. Fate, Zenith. 3 foil kesice. Ove sličice sam dobio, brate. 3 foil sličice opet. Kako imam sreće danas, ljudi. Znači, ne mogu da verujem šta se dešava. Danas jako, jako puno sreće imam s ovim kesom. Ok, ovo mislim da nemam. Dobro. Onda imamo Deep Fried. Dobro. Elite Agent, ok. Elite Agent isto nemam, tako je dobro. I ostale su nam još dve kesice. Ajde. Otvaram ovo i u sljedećem videu, ljudi moji, lepimo sve sličice. Dobro, imamo još jednu foil. Mislim da je Omega, pretpoznajem ga po ovome. Aj, pišite šta mi mislite koji je sljedeći
šta je u sledećoj cast scene? Znači imate 5 sekundi, ljudi moji, da pogodite koji je skin na sledećoj sličici i pišete dole u komentarima, ali nemojte da varate, imate 5 sekundi, napišite dole u komentarima, ostavite like i subscribeujte se na kanal i da vidimo da li ćete biti i da li ćete pogoditi. Ajde, da vidimo da li ste pogodili. Omega, znao sam, brate, znači ja sam ga prepoznao isto, znači GG. Omega je u pitanju, vi koji ste pogodili, svaka čast. Vi koji niste, više sreće drugi put, ako bude bilo drugog puta. Tako da, da, GG. Bonusi, ok. I imamo Brilliant Strikera, dobro. I posljednja kesica, da li ću još jednog Black Knighta otvoriti u Black Knight kesici ili Spark of Specialista. Zadnje otvaranje, ljudi moji. Bam. I zanjećemo ovako. Snimamo poleđine. Inače, ne znam da li sam vam to rekao do sad, ali čuvajte ove poleđine. U sljedećem videu ću vam pokazati zašto biste trebali da čuvate sve ovo, zašto možete da dobijete neku nagradu. Objasnit ću vam sve više detaljnije u sljedećem videu, tako da, da, uglavnom čuvajte poleđine kesica kada odlepujete. Ajde vidimo šta je ovo. Ok, batice jede kokice, boli ga dupe. Šta je ovo? Burnout. Opa, ja ga bacio naopako. Bam! Opa, ništa. Ovdje imamo košarkaša LeBron Jamesa. Jump shot. Šta je ovo? 170. Ovaj foil. Ova se presijava. Osjetim da se presijava. The Visitor. Odlično. I ova se ne presijava. Aerial threat. Tako da, da, to su sličice koje sam u ovom videu otvorio. Da je stavim ovog Black Knighta gore, znači ne mogu da verujem. To za Black Knighta što se dogodilo je stvarno neverovatno. Ok, ovako. Znači, ovo su sve sličice iz ovog videa, ljudi moji. I sada kada ih stavimo, kada ih spojimo sa sličicama odavde. Ovako. Poduzmemo i ove foil sličice. Stavimo i njih ovako. I imamo jako, jako puno sličica. Ok, ne mogu ni da držim sve. Znači, jako, jako puno sličica, ljudi. Uglavnom, u sljedećem videu sve ovo lepim direktno u album. I da, to je to. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, obavezno ostavite like, subscribeujte se na moj kanal da vi postanete član Sejanaca. Najjačih ljudi na Balkanu, pišite dole u komentarima ono što sam rekao da pišete, a to je da li biste željeli da gledate još otvaranja sliči kesica i popunjavanje nekog drugog albuma. Ukoliko želite, obavezno ostavite i like, znači da dođemo do 10.000 lajkova. I da, koristite moj support kreator kod GUH u Fortnite item shopu pre nego što kupite bilo koji skin, jako, jako puno znači, mene podržavate. Imate linkove svih ostalih mojih socijalnih mreža kao što su Instagram, Facebook, Twitch, gdje streamujem svaki dan. Zapratite i to ukoliko želite i to bi bilo to, šta vam kažem. Uživajte mi ostatku dana i mi se vidimo u sljedećem videu ili sljedećem live streamu na Twitchu. Budite mi dobri, ćao!